pogled sa vrha kule kako će dole izgledati. I ovde na prvim spratovima St. Regis Hotel. Ovaj selfie mostić. Zela. Evo vidit će odavde, možda vi ne vidite da je unutra već dosta toga sređeno. Ima nameštaja. Ima dole još nekih radova. Tržni centar, galerija. A ovo ovde je
prelaz iz galerije u kulu. Pošto će gore biti vidikovac, moći će da se ode na vrh kule. Danas u Beogradu, 20 stepeni.